Novo izdanje magazina iz kulture televizije Leskovac Sazvežđe posvećeno je Suzani Kostić, dirigentu i umetničkom direktoru Akademskog hora Niškog univerziteta. Magistar Suzana Kostić, Leskovčanka, laureat je mnogih internacionalnih takmičenja, a ovog meseca očekuje značajan koncert u čuvenoj sali Rahmanjinov u Moskvi. Februara imamo zakazan koncert u sali Rahmanjinov u Moskvi. To je jedna prestižna, da kažem, svetska dvorana i svako ko je iole čuo za neki muzički događaj ili sasvim slučajno prati tu vrstu delatnosti, zna da je zaista je mnogo teško bilo kome da uđe u taj prostor, da ga nekako zasluži, jeli. Mi smo prošle godine na takmičenju horava u Moskvi osvojili nekih prestižnih 5 nagrada i posle, čini mi se, duhovne kategorije, kad smo završili to pevanje, izašao je Anatolij Kiselev, naravno nismo znali ko je to. Izašao je onako sav uzbuđen i ponudio nam je svoju kompoziciju Vsenoćno bdenije. Ja sam zaista uvek pred nastup malo nervozna, a još sam nervoznija posle nastupa. I sve je bilo onako spontano, kao da, mi ćemo sigurno ovo uvrstiti u svoj repertoar i tako dalje. Međutim, nešto kasnije smo saznali, jeli, da je on član žirija i da je iskoristio samo minut svoje pauzice neke male kako bi nam zahvalio na predivnom pevanju, interpretacijama i tako dalje. Naravno, za tu kategoriju dobili smo jednu specijalnu nagradu za izvođenje duhovne muzike, što nam posebno znači, znate, kad odete u Rusiju, koja je zaista, mislim, jedna velika pravoslavna zemlja i čini mi se da imaju na hiljade kvalitetnih horova, i kad vam oni daju priznanje za izvođenje pravoslavne muzike i za interpretaciju koju ste pri tom napravili, čini mi se da je sve to onako počelo vrlo spontano da se kreće, sve oko tog takmičenja koje je bilo prošle godine. Onda smo stupili u kontakte, jeli, produbili nekako saradnju. Preko horskih svečanosti smo pozvali horove iz Rusije, zvali smo i Anatolija kao gosta. Zaista nije mogao da dođe, ali mislim da će posle ovog koncerta koji budemo održali 23. februara uslediti premijera za Srbiju, pa samim tim i za Niš, gde bismo Svenoćno bdenije Anatolija Kiseleva izveli integralno, jeli, u celini, a onda bi on bio počasni gost kod nas i time bismo i njemu učinili čast, a i mi bismo nekako opravdali ceo ovaj put i svo naše angažovanje koje je trenutno aktuelno. Da se zadržimo još malo na prošlogodišnjem uspehu na takmičenju u Moskvi, da se podsjetimo koje ste još nagrade tamo osvojili i kako je glasilo obrazloženje žirija koji su činili eminentni muzičari i pedagozi vezano prvenstveno za duhovnu muziku. Pa, znate, mi smo recimo dobili i specijalnu nagradu za izvođenje Rahmanjinove kompozicije Bogorodice Djevo. Šta da vam kažem, mislim, to je van svih očekivanja. Ja jednostavno, kad postavljam te neke interpretativne zahteve, više se oslanjam na instinkt i više se oslanjam na neka čula, na
neke sopstvene kriterijume, ako to tako mogu da nazovem. I mislim da je to ovde bilo malo poteže raspoznati. Trebalo je da se desi jedna Jalta pred prošle godine i trebalo je da se prošle godine desi Moskva, da bi sada, recimo, kad naš hor peva, koji je to zaista fenomenalno interpretirao još pre nekoliko godina, ali nekako ljudi nisu ovde imali dovoljno sluha da čuju da mi to radimo na neki drugačiji način i nešto kvalitetnije ili nešto produhovljenije ili nešto energizovanije od svih ostalih horova. To su prepoznali, kažem vam, ti neki muzički znalci, što meni zaista s pravom onako daje jedan osjećaj potpune sigurnosti, da ne kažem da sam dodirnula zvezde. Jesam, jer san mi je bio od uvek da me neko veliki prizna i zato to i radim inače, ali čini mi se da se ne radi toliko o nagradama. Ja sam dobila nagradu najboljeg dirigenta u jednoj kategoriji i najbolji dirigent u ovoj drugoj kategoriji i dobila sam laureat festivala, dakle, jedan od tri najbolja dirigenta na festivalu u Moskvi. Na Jalti sam takođe dobila počasne nagrade za dirigovanje. Dobila sam i počasnu nagradu konzervatorijuma Čajkovski iz Kijeva. I sve su to, znate, velike nagrade koje uopšte nisam mogla da pretpostavim da će mi se desiti ikada u životu, niti sam o njima mogla da maštam, jer moja mašta, kažem, horoskop mi ne dozvoljava da razmišljam drugačije, ali moja mašta nema tako, znate, daleke, dalekosežne situacije. Ja jednostavno radim i čini mi se da se dobro zabavljam u svemu tome. To su oni prepoznali i došli su svi oni profesori koji su bili u žiriju, a moram da kažem da je tamo bio i gospodin Tevlin, koji je šef katedre na konzervatorijumu Čajkovski u Moskvi. I svi su postavljali jedno isto pitanje: gde ste vi učili dirigovanje? Naravno, odmah sam se izvukla sa strane i poslala mom profesoru poruku da mu kažem da su me to pitali, jer je to, mislim, i za jednog pedagoga, kakav je moj profesor, izuzetno pošten u tom davanju sebe studentu, a i s moje strane jedna zaista velika i duboka zahvalnost. Na što je on rekao: Suzana, ja sam te mnogo čemu naučio, ali čini mi se da si ove nagrade dohvatila sama. Jer zaista sam ja poprilično dugo u svemu ovome bez njega i bez njegovog nadzora. I nekako, znate, dirigent se i nekako pusti i oslobodi od svega onoga što je učio i počne da pravi sam sebi put. Na tom putu koji vas ovog meseca vodi u čuvenu salu Rahmanjinov, šta posebno pamtite sa fakulteta u Skoplju i kako se sada sećate profesora koga ste malo čas spomenuli? Pa, vidite, ja tamo za Skoplje me zaista vezuju predivne emocije, jer sam ja u to vreme inače bila jedan strahovito požrtvovani student, ako to mogu tako da kažem. Jednostavno zaljubljenik u ono što sam izabrala. I čini mi se da sam u jednom intervjua koji smo već pravili, a drago mi je da i ovom prilikom razgovaram sa vama, zato što se jedino vi inače setite iz celog Leskovca da ja postojim i da sam, da potičem iz Leskovca i da su mi tamo i roditelji i rodbina i prijatelji, kojih je, nažalost, sve manje, ali čini mi se da je celokupna ta situacija, kad me vratite u to vreme, jednostavno bila
nekako prirodna, spontana, prihvatili su me kao svoju. Tako su me prihvatili i u Nišu. I ja gde god se pojavim, zaista nemam problem tog prihvatanja, jer važim valjda za jednog spontanog čoveka, iskrenog, poštenog i to tako valjda ide. Nekome odgovarate, nekome ne, ali čini mi se da je na tom fakultetu nekoliko profesora ostavilo zaista izuzetan pečat i to su profesor Vimčo Muratovski, Dragan Šuplevski, Tomislav Zografski, Stela Slejanska i možda ću propustiti još nekog, ali to je uglavnom ta, znači, ekipa od njih 20-30 koji su mi predavali. Ja se zaista svojski trudim da na ovom fakultetu umetnosti na kojem radim u Nišu budem makar, znate, ono, jedna od tih nekih 4-5 ljudi koji će svojim studentima preneti ono što su moji profesori mene naučili, jer čini mi se da u tom nekom edukativnom procesu profesori postoje zato da vam skrate vreme. I ako su meni moji profesori skratili vreme, praktično su me predodredili da ja nekome skratim vreme lutanja, da mu pokažem na te, jeli, kako se zovu, prečice. Kakav je izazov za umetnika poput vas rad sa amaterima, dakle, u akademskom horu i da li je to veći izazov od rada s profesionalcima, jer ste imali prilike da dirigujete čuvenim operskim pevačima? Pa naravno da je veći izazov. Ono što strašno potenciram uvek, to je da volim da radim sa amaterima, jer oni pevaju srcem. Znate, muzika dolazi iz srca. Muzika ne dolazi ni iz kakvog proračuna, ni iz kakve kalkulacije. Ili pevate, ili ne znate da pevate. Amaterski hor vam se da u ruke. O tome volim strašno da pričam i čini mi se da ću možda jednog dana i napisati neki rad o tome. Profesionalci pevaju zato što to tako treba. Jeli, školovali su se za to i vrlo je lako da se kod tih profesionalno edukovanih ljudi desi neki klik i da odu u potpuno drugu stranu. Da praktično počnu da rade protiv umetnosti i protiv muzike. Dakle, to je ono što dobrog profesionalca tipa Pavarotti i Domingo odvaja od svih ovih ostalih naših. I oni uče iste arije. Iste su note. I oni znaju da dišu, pošto zna i Pavarotti. I oni znaju, znate, da interpretiraju